Druge večeri 26. Jugoslovenskog pozorišnog festivala bez prevoda Jugoslovensko dramsko pozorište izvelo je predstavu Pučina po tekstu Branislava Nušića u režiji Egona Savina. Užička publika ocenila je ovaj komad sa 4,70. Predstava Pučina rađena je po istoimenoj drami Branislava Nušića. Malo je onih, kako je istaknuto na okruglom stolu, kojima je poznato da je Nušić i dramski pisac i u ovom komadu reditelj Egon Savin ga je takvim i predstavio. Ovo je priča o aferi jedne lepe, srećno udate žene, majke, koja je u vezi sa ministrom u vladi. Britka satira o političkom i porodičnom licemerstvu i neograničenoj potkupljivosti čoveka, kao i njegovom strahu od istine i odmazde. Želeli smo da se bavimo problemom i ono što je mene kao glumicu jako interesovalo u ovom procesu i uopšte kako smo mi to želeli da odigramo i kako igramo, je da zaista se sad to dešava, da nekako iznova i iznova se nama scene i dešavaju. Sad, to ništa naravno nije novo kada je pozorište u pitanju, ali meni kao glumici jako dragoceno na sceni. Malo je predstava, malo je takvih ženskih uloga gde ja mogu da, mislim, bilo koja glumica, da prosto proživi razne faze na tako fin način i to neko fino tkanje, kao što si rekla, a da ne bude sada prst u oko, da, ona je ovakva, da, ona je onakva, ne, ona je i ovakva i onakva, da, ona može da voli i jednog muškarca i drugog muškarca, da, on nju, ja sam želela nju da odbranim i to stalno govorim kada smo ovako, evo sad smo zaređali festivale, i da razumem i da taj problem, ne kažem da je moralno, ne kažem da je valjano, ali da, i to je život, da, i to se dešava i upravo mi je bio izazov da takvu ženu opravdam. Pre svega mi je najteži deo posla bilo da ja shvatim kako je sad ona dete tako uspela da provuče i da jedina, da se te godine ćuti, da se čak ni ne posumnja. Eto, to je negde meni bilo nešto jako interesantno. A taj ram i ta slika koja je jako važna i dan danas, a ne samo tad, da to bude jedna srećna, zadovoljna, uspešna porodica, a ispod šta se sve krije, to samo se zna četiri zida. Od afere svi imaju koristi. I prevareni muž koji je službenik u istom ministarstvu koji je dobio unapređenje, ali i ostali službenici i prijatelji koji ćute. Ali ja samo želim da spomenem ovo, upravo da podcrtam, da posebno naglasimo to da je Nušić pisao dramu i ovaj se komad završi kao drama i ovaj Vladan zaista u jednom predsamrtničkom ropcu vlastitog deteta se suoči sa sobom na jedan surovi način. Sve do tada, sve što se do tada desi, zapravo je ta smrt tog deteta, to je ishodište, to je stvarno ishodište, čini mi se, smrt je paradigma, nije to konkretna možda smrt deteta, ali to je paradigma onoga do čega mi kao ljudi, kao pojedinci u svojim odnosima, u svojim bliskostima, ne bliskostima, u svojim laganjima, podmetanjima, neiskrenostima, u svojoj potrebi da budemo nešto što možda nismo, mi se svi, kada dođemo do te tačke, kada se smrt, da li sobstvena ili neče tuđe ispostavi pred nas, to su trenuci gde se čovek zaista otvara, to su trenuci gde se čovek suočava sa sobom, sa svim svojim emocionalnim svetom i sa svojom slabošću. Tako da je meni, ovaj komad je meni od početka do kraja apsolutno drama, jedan stalni, onako permanentni, jedan emocionalni titraj jednog pojedinca koji je sunovrat strahovit doživeo, izgubivši identitet, poreklo, ime, imetak, svoj duhovni svet, svoj ljubavni svet, svoj materijalni svet, sve se srušilo, sve je nestalo. Ljubomir Bandović, koji se pojavlja u ulozi Jovana Nedeljkovića, ističe da je kad radite sa velikanima kakav je Egon, onda sve jednostavno i lako jer se svede na istinu, a suština je da ne smeš da sumnjaš. Jer ako sumnjaš, tek ćeš ti dati povoda drugima da pričaju. Ako ti budeš siguran da tvoja žena tebe ne vara, onda će za mesec dana počeo kažu, počekaj, ovaj čovjek, vidiš da ne utiče na njega, verovatno ne je istina. Tako da, ima, svi znaju sve od starta.
E samo je pitanje sad, da li možemo da podnesemo da osim našeg kruga zna još neko da počne da se priča po čaršiji. E to je ono zbog čega će i dete na kraju da umre jer je zapostavljeno, jer je trpni pridev tih ljudi koji žele da uspeju. I nije slučajno, sećam se kako je jezda, kako smo išli prema premijeri i to na kraju, kad Boki kaže da će biti sutra imenovan u zamjenika ministra, joj, mislim, to je, šta sad rade? Ako sam do sad napredovao zato što su ljubavisali, ako ću sad da budem zamjenik ministra, pa šta sad, da je nije zaprosio? Ulozi Marije Vesna Stanković je dočarala ono što postoji u svim rodbinskim vezama, duboka zavist. Em što je mlađa, em što je lepša, em ima dete, em ima švalera ministra, em, dakle, nepodnošljiva je potpuno. Za dve godine četiri klasova i moj ne može da se makne, ne može da ga na rani jede i kad ovi umiru, on jede, plače i jede, znači potpuno onako. I ja sam samo, a pritom suštinski sam se trudila, to možda publika ne vidi, ali ja sam se trudila kao što Boba brani svoj lik, da branim ovo, ja krvarim, ja ne mogu da ih podnesem. Ja sam negde u glavi uvek zamišljam da sam ja nekoliko dece sahranila jer nisam, ili su se rodili prevremeno, a ovaj dete joj, ima i živo dete. A onda suštinski kad se dete razboli, onda ja tek shvatim i ona je kriva što je dete bolesno. Tako, iz toga ja idem, iz te zavisti koje zapravo to je u svakoj porodici ima neko ko zavidi nekom drugom. Na sceni Marko Urošević nosi zaplet. On očajnički želi da uđe u stranku, ali je u dubini duše opozicionar. On ima dve scene koje su zapravo, prva scena je zaplet, ali interesantno je što je i tu između ostalog čini mi se više nego ovde gde je Cvijeta pomenula taj neki socijalni moment i meni je uvijek bilo radeći ovo u glavi, bila mi je ta misao šta je zapravo pre toga, taj unutrašnji život tog čoveka, šta ga je zapravo nateralo da dođe tu, da kaže to što želi da kaže. I ima još jedna stvar koja je možda naše učitavanje Unušića, svesno Egonovo naravno, a to je ta politika, to je ta stranka koja se pominje. I ono što je meni značajno kao jedan dodatni sloj u ovom liku, a ima ih dosta, bar sam se ja trudio da ih ima dosta, i siguran sam da ih ima dosta zato što ste rekli i pomenuli ste i tragediju i komiku, a to je taj neki ponos, to je nešto što je njemu jedino ostalo, a to je opozicioni ponos koji je spreman da baci, ali ga uvek potencira. I potencira ga, jer nema ništa drugo, kao ostaje mu jedino ljudsko dostojanstvo je opozicioni ponos i on to želi kao najveće poverenje da kaže, znate gospođe, ja sam u dubini duše sam opozicionar. Mislim, možda ovako ne izgledam, ali u dubini duše sam ja opozicionar. To je moje uverenje, znate. U okviru Jugoslovenskog pozorišnog festivala publika će treće festivalske večeri moći da pogleda predstavu Tri zime po tekstu Tene Štivičić u režiji Jasne Đuričića u izvođenju Pozorišta promjena iz Novog Sada.